ako volite šetnje plažom. Duge razgovore uz zalazak sunca. Ovo more plati tam! Romantične komedije i obične životne priče. Onda ovo nije film za vas. Da! 1-1-2, Split, izvolite. Bili smo na fešti od Poma. I onda su se svi pretvorili u zombije. Ne napadaju nas zombi, nego naš domaći svit. Mi ćemo dobiti jedno misto ljubavi. Mi će dolazi dica iz cijele Hrvatske. Baviti se športom, vironaukom, zdravim tilom. A možda je ovo ipak film baš za vas.